Šta vi mislite? Ja mislim da ima. Pa hajde da, hajde da kažemo da ima, da. Pa dobro, mislim, sve se promenilo. Promenio se stil igre, promenio se atmosfera, promenilo se mnogo toga u svakom slučaju. Da. Jedna visoka motivacija sa, od strane igrača, od strane fudbalskog saveza, od strane stručnog štaba. Svi ljudi su zaista bili maksimalno posvećeni u izazovima koji slede. I to su naravno ove kvalifikacije, cilj naravno nikada nije lako dostići, ali je najvažnije da, da smo imali čiste ideje u glavi i da smo verovali zaista onako punom parom da, da možemo do cilja. On je čovjek koga ja veoma cenim, izuzetno talentovan i to potvrđuje samo da ovaj kraj naš ima, ima ovako genijalce kao što je on. Hvala mu na tim rečima i na tom tekstu. Pa šta da vam kažem, morate da budete pobjednik, morate da se ne predajete, morate da verujete u svoje ideje, u svoj rad, u način razmišljanja, u jednostavno da imate tu energiju koju ćete uspjeti da prenesete onima koji rade na terenu, a to su igrači, je li tako? Kraja. Tu su Bubanj, Bubanj, da, pa komšije, da. Da. Pa ne znam ništa. Podzemne vode ili pa ništa bez južne pruge, eto. Da. Južna pruga je protutnjala kroz Lisabon, ovaj. Da. Pa drago mi je da su momci iz Niša i iz ovog kraja i odlično su, da kažem, se snašli u ulozi nekog ko ima veliku odgovornost, a to je igrač koji igra za reprezentaciju, tako. Tako da mi je drago zbog njih samih, a na kraju kraja nije ni bitno šta ja mislim, bitno je da se oni lepo osjećaju. I da su dobri rezultati. I da su dobri rezultati, da. Meni je drago ako je to tako, ali zaista ja sebe nikad nisam nešto video u prvom planu. To su uvek drugi ljudi me gurali u prvi plan. Ja sam čovjek koji zaista hoda čvrsto na zemlji, ne pomišljam da letim, niti sam ikada leteo. Ovo što smo uradili, to je zaista onako jedan poklon, jedan dar ovoj naciji, ovim ljudima da budu srećni, jer to je na neki način i bio neki revanš sa naše strane prema njima za podršku koju su nam dali. Jer ja sam osjetio to od početka, od prve utakmice, da imamo strahovitu podršku naroda. Da jednostavno žele i misle kao i mi, a naša odgovornost je bila da im vratimo. I drago mi je da smo uspeli da im vratimo na najlepši način, tamo gde je u stvari najlepše, a to je, vidjeli ste, Lisabon, prelep stadion La Luz protiv jednog moćnog i velikog Portugala. A sad da li sam najvoljeniji Nišlija, ne znam, to drugi neka govore. Ja sam ponosan da sam Nišlija i ponosan sam što potičem iz ovog kraja i moji koreni su ovde i uvek će i ostati. Ne znam, znam samo da me mnogo hvalite ovih dana, da svi pričaju kako sam ovo ili ono. Hvala na svim čestitkama, ali neću se promeniti. U svakom slučaju to će me naterati da budem još bolji, da dam sve što mogu da budemo još bolji, a možemo da budemo bolji. A te nagrade i to drugi odlučuju, to ja ne odlučujem. U svakom slučaju, ako dođe do toga, naravno da će to ostati sigurno u lepoj uspomeni. Kako eventualno, nema eventualnog ništa. Da se zna šta mora biti. Jasno. Pa dobro, to je ovako sada, ljudi se šale sa tim, ali ja sam negde verovao, imao sam tu neku strahovitu, kako da kažem, nadu ili... Verovao sam, jednostavno, video sam nas u Kataru, zato sam i rekao, nema eventualno, mi idemo u Katar. Tako da je to na kraju se ispostavilo da je sve to bilo tačno, ali nisam ja nikakav heroj, niti sebe vidim kao heroja, igrači su ti koji su
odradili. Mnogo ljudi je tu učestvovalo. Od Fudbalskog saveza koji je obezbedio dobre uslove, koji je obezbedio jedan mir, do igrača koji su prihvatili strategiju, taktiku, sistem, do trenera, stručnog štaba koji je strahovito dao podršku iz svakoga dana, do medicinskog stafa. Znači, fudbal ne možete gledati kroz trenera i igrača samo. To je malo širi pojam. Ali kada svi rade isto, kada svi misle isto i kada svi daju sve od sebe, nemojte da budete iznenađeni kada dođe do rezultata. Nije lako, ali treba verovati. Moramo da napravimo još lepši stadion. Niš mora da ima najlepši stadion u zemlji. I to je moj san. To je moj san i ja čekam taj dan. Kada će Niš da dobije lepoticu jednu? Umesto Čajra koji volimo, naravno. Ali mislim da će vrlo brzo doći i do te realizacije da Niš dobije tu jednu lepoticu, a eto nas odmah čim dođe do realizacije tog projekta. Je to neka insajderska informacija ili su samo vaše želje? Pa to ne mogu da vam kažem, to su moje želje i ima tu malo i tih informacija ovako sa strane. Ispod stola, što kažu. Hvala vam. Mislim, pa dobro, mislim, ceo jug naš i ceo ovaj kraj zaslužuje, pogotovo Niš kao jedan centar, ali tako, zaslužuje da ima jedan reprezentativan objekat, jedan stadion koji onako će biti ponos svima nama, a i nešto što će generacije i generacije kasnije koristiti i uživati u njemu. A što ne biste malo to napravili, samo mi to recite. Ako mi neko kaže razlog zašto, ja ću prihvatiti, ali samo je važna dobra volja, dobar projekat i puno rada. I sve možete da postignete. Jasne. Tako da ja sanjam taj stadion i nadam se da ću ga dočekati, a i vidjet ćete nas naravno na njemu.